Može. Hajmo duća, hajmo duća. Mirno. Drugi. Može, hajmo dalje. Hajmo dalje, otvori. Tres je brz. Jopa. Bravo, hajmo dalje. Hajmo Nikola. Hajmo dalje. Ide pas, može. Dobro, hajmo dalje. Nikola, ne može tako. Ne može tako. Ej, skupi u sredinu, šta se širite toliko? Ajde skupi. Bule, skupi još. Može, Lana. Može. Zašto stojiš i gledaš golmana? Zašto ga ne napadiš? Bacimo za njega. Beži, Andri. Beži, Andri. Prati drugu. Glava. Dobro. Sve dobro, ajde. Skupi. Bule, strale. Eto je, eto je. Može, mirno, Luka. Ajmo dalje. Jel, šut. Rani, Andrej. Mirno. Ide pas. Andrej. Rani je, bre, čuj. Sam si na gol. To je šut. Primiš. Ideš na gol. Mirno. To je to. Ide lopta na centar. Ajde odmah gore da pritisnemo se, odmah napadnemo gore, ajde. Može Strahinja, može Andrej, evo je. Dole lopta, ajmo dalje. Namesti nazad, ostani Andrej. Ostani tu. Imamo Andreja samo, ruku malo, tajmo. Eto ga Vinja. Može! Može! Još, još. Polako Andrej, polako. Evo ti sad. Eto je Andrej, ajde. Mirno Mule, mirno, beži. Bravo. Dobro. E, Lana! Zađi mu jedan. Bravo, deco, dobro sve. Lana povratna. Dobro. Skupi u sredinu. Hajde Uroš, hajde Uroš, hajde Uroš, još. Ustaj gore. Hajde, još. Eno Lana. Kuća, kuća. Mirno Lana. Lana, iz prve, isto kao u Begeću pre neki dan, hajde. Jak tu je na 40 metri, iz prve ide šut. Vole, pazi da ne preskoči. Ajmo duće, ajmo duće. Mirno, širi da okolo. Tako, Uroše, još. Luka, traži loptu, igrajte, Luka. Andrej, ostane, eno ga Andrej. Ajde, lepši pas, stigni, stigni, stigni. Nikola, pa šta radimo, to je tvoj igra. Probaj da stigneš, staneš na nju. Uroše, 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 Luka, mirno. Beži, Strahinja, tu je Luka. Hajmo, Andrej, igaj. Evo, povratna. Može okolo. Ide pas. Dobro. Mirno. Vule, imaš i Luku, mirno, ne mora svaka u napred ići. Ne, dobro, ajde. Ajde, igraj dalje. Ule, ne mora svaki ići u naprijed, ajde igramo futbol. Slobodno tako, jako, kao malo. Ajde igraj. Imaš jednog više, Vida. Imaš jednog više. Evo ti ga ovaj ušao u belo. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Mirno, Lana, zastaneš, nemojte tako. Lana, prosto slučajno, stani, tuši smo u trku, ajde do okrenemo i igramo, dobro? Ajde. Strahinja, ajde uši smo u trku, ajde igramo malo, vrati loptu, ajde da izađe. Ne može tako da prođe, ljudi moji, mogući. Bravo, Lanuška.
dole, beži nazad, evo te prebaci. Luka, beži nazad. Beži lana gore, pošli, pošli. Može Luka, sigurna prva, bravo. Prođi, prođi. Luka, slično čkaranje, ima promjenu. Hajde, hajde, probaj. Tako, tako, nema neće, probaj. Otvore, Mule. Mule, ostavi mu lopu, otvori gdje sam rekao. Aj, Ugi, burni mu, igraj. Nin, digni glavu. Mora tačan pas. Evo ga Vule okolo, ne mora unaprijed, tako, mirno, digni druga strana, brže. Dobro, tako, odlično, ajmo dalje. Strahinja, zato što razmišljaš što pre da je se otarasiš. Prvo je primi, pa onda sve ostalo. Vule, to je dobro bilo. Mirno, Ugi u ruke, otvaraj. Ajmo dalje. Mirno. Kuća, kuća! Ruke! Dobro, ajmo dalje! Bomba gola. Bravo, bravo. Ajmo dalje. Sve dobro, ajde. Mirno, igraj samo, ajde. Mirno. Dođi, pojavi se, mirno. Ako, ajmo još. Ajmo još. Ajmo još. Tako. Ide Lana. Hajde, Vinja. Bravo, ajde napred, ajde, ajde. Šut. Dobro, Uroše. Evo. Ej. Bravo. Što pušta se šut. Ajde, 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 igrač. Ostane, Lana. Igrača svako. Lana, ostane, Lana. Lana, mi sama gore. Hajde, Minja! Hvala za Andres! Dobro, Minja, dobro! Šta se stavi? Luka, ne smije prođe tu. Vule! Trakan je Andrej. Dobra! Bravo, Minja! Može, Vule, bacaj! Minja! Eno ti je Lana! Hajde! Dučo! Bravo, Dučo! Hajmo, Luka! Ide druga! Ide druga! Mirno! Dađi! Hajde! Ide! Bravo! Možeš da udariš tu loptu? Jeli? Možeš da udariš? Se ne zna ni ko brani, ni ko igra, brate. Evo ga, ajde. Samo zezaj, samo zezaj. Ajmo dalje, mirno. Ako. Ajmo dalje. Dajmo, dajmo. Ide druga, mirno, prati Lana. Dobro! To je odlično! Aj samo igrajte, molim vas. Gule, bliži igrače sam. Igra je dobro, ajde, ajde. Ajde odmah stisni gore sam, ajde. Bliže. Ajde Luka, bravo Luka, još. Ide 3-2, ide 3-2, hoćemo li na loptu ići. Lana povratno, lagano igre, mirno. Strahinja, pojavi se. Ajmo dalje, 3-2, može. Go, prazan! Daj, gledaj čoveče, gdje je otišao, čuva Lanu, prazan gol. Strahinja, dođi ovdje, Strahinja, dođi ovdje. Evo ti ga, ajde, igrajte. Mirno. Mirno. Bravo, Stale. Bravo, Stale. Dobro, dođi. Dođi, Vule. Ne može stava biti malena. Ajde, Đole. Brže, Đorđe, ne tričkaraj mi. Vule ga. Sam. Mirno, može. Dole lopta, dobro! Đorđe, rekao sam ti tamo u Begeću prema. Brže, Đorđe! Tako! Vi, evo ti Lana, igrajte! Ajmo opet, Strahinja traži loptu, ne mogu ja da je tražim mjesto tebe. Druga!
Bravo, mirno! Luka! Luka! Dobro! Vraća ga bez veze, ima samo ljubo. Luka, ajmo izvedi. Đorđe, dođi tu. Ovdje dođi, ovdje. Tu. Digni glavu, brže! Šta da radi s njom, molim te mi reci. Kojom nogom Đorđe šutira, Luka? Đorđe, otvori. Andri, druga. Ajmo, dižemo. Mirno, mirno. Mirno, bit će naša, mirno. Uzimo. Tako, idemo. Ne okreći leđa, molim te, uzmi živu lopu. Ako, Andri, bravo, ima neka ula. Andri, ajde. Ide na lopu, mirno. Lana, pas, Lana. Mirno, Đorđe. Ne, unutra! Hajde razmišljamo! Maro, ustani. Može, lopu sa još! Ne gubi je tu, Andrej! Pas! Bravo, idi, gazi. Prati drugu! Bravo, dobro. Dobro, evo povratno. Još! Pazi iza, mirno sad, leđa! Kome, Lana? Bravo, Dušane! Dođi, Lana! Bravo, Dušane, bravo! Mirno! Ajmo, Vanja! Mirno! Eto je, Andrej! Leđa! U roke, ne pada, Jugi! Tu u oči čisto ne pada, otvori, Đorđe! Eto, ispucamo! Bravo, Andrej! Bravo! Bravo, svaki igrač. Maro, ostani gore. Paži ovdje. Strahinja! Dasa. Luka, sad ću prvo sa pivu. Aj, Maro, trkaj se! Evo, pas i nastavi. Pas i nastavi! Opet se on namješta na dribling. Vidio, ne verovat. Gazi. Ta druga. Mirno! Ne može da prođe tako. To je odlično. Bravo. Ajde, Andrej. Đorđe! Mirno, strale. Mirno. Ajmo dalje. Mirno! Dobro, odlično, ajde! Dođi, Uroše! Ajmo jako! Mirno! Širi, Andrej! Sam! Može, jedan, dva! Ajmo, Miloše, još! Katastrofa! Bravo, Luka! Evo druga strana! Evo druga, pa brže, Luka! Dođi, Andrej! Luka, iza! Tako, Andrej, iza leđa, Andrej! Izgubiš loptu i gledaš. Tako, dobro. Luka! Idi, Andrej! Prva! Dobro, ajmo postavi odbranu. Đorđe! Ne trčkaraj, čovječe, vrati na poziciju. Čure! Bravo, Đorđe, može korner. Đole, stani na prvu! Đole, na prvu! Strahinja igrača. Marija! Šta radimo, Marija? Evo ti. Tako je, bravo! Ispucaj! Evo je, mirno strale. Može Maro. Ajmo, ajmo Luka, bravo Luka. Strahinja, dođi Strahinja, ajmo pićo. Ajde, izlazi brzo. Koliko puta trebam da kažem mirno, čovjek? Neverovatno, ali neverovatno, stvar. U ruke! Ajmo Luka! Bravo, mirno, može. Iznesi Čure, otvori Miloš, iznesi. Evo pas, otvori Miloš. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Nastavi.
Dobro, mirno Ugi, niko te ne napada. Mirno Ugi! Pričali smo o tome, mora se finiš kad kaže mirno. Bravo, Vanja! Ajmo dalje. Dobro, bravo, Gege! Mi obavezno primamo ovo. Čekamo dođe igrat fonda odigra. Mirno, Maru! Đorđe, druga! A ta je druga strana, čovjek. Ajmo, Vanja! Evo druga! Evo druga! Može. Pas. Bravo. Ajmo, Miloš. Bravo, Miki. Pićo, moraš ispred igrača, dođeš. Pasti pa da. Bravo, Čure. Dobro. Dobro. Miro, namesti. Dona lopta. Miro, namesti se. Maro, ide pas i nastavi. Pićo! Pićo, pojavi se u sredinu. Tako. Vrati Čure, vrati Čure! Prva! Bravo Čure! Dođi Lana, dođi se ti strakinj ovom. Mirno! Mirno, Đole, mirno, Đole! Maro, protreći, Maro! Bravo, Đole! Bravo, pas! Evo linije iz prve, evo linije iz prve. Bravo, primi. Druga strana, druga! A druga, slušaj me! Bože, Čure, izvedi kore, Čure! Miloše, sve ne imaš drugu ovo, ovo iz prve. Marija! Mirno, Ugi! Ajme, ispucamo jednu! Ajmo dalje! Mirno, može bolje. Dobro, ajmo dalje, mirno Đorđe, na liniju prijem. Ajmo dalje, Mara. Ajmo dalje. Miloše, tako pas. Pas. Dobra ideja, ajmo dalje, bori se, tako još. Ide. Marija, li imamo levu nogu, Marija? Može. Još. Dobro, ajmo dođi nazad, dođi nazad. Idi Uroše, Uroše, eto ti Uroša gore, Uroš gore. Može, ustaj, evo je naša, bacaj Čure. Mirno, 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 evo opet. Sam! Sam! Bravo, bravo! Odlično, ajmo dalje. Okolo, okolo! Dođi, prijemo napred, prijemo napred. Mirno, beži Miloše, beži Miloše. Tako. Ajmo dalje. Pa nemoj da pođe, tako. Bravo, Pićo. Miloše, aj brže samo reakcija, dobro? Ovo slučajno sad bilo. Moraš da je primiš. I mora prijem pazljiv, ajde. Mirno, mirno, mirno. Pas. Tako je. Dođi, Maro, dođi, pomozi odbrani. Pićo. Bravo, Đorđe. Čure! Ajmo dalje! Ne možeš ništa, ne možeš ni jedno dobro. Ne vrijedi, ne treba ništa. Ajmo dalje! 17, 2 hit, 1, 14, 5, 5. Ajmo dalje, igraj sve dobro, ajde! Svaki šut. Mirno, mirno! Igraj samo mirno, Maro, pojavi se! Bravo, ajmo dalje! Ajmo dalje, sam, pas! Brže, Pićo! Ajmo, Uki, napredi daj!
Odlično, samo igraj, ajde. Leva noga! Mirno! Dođi na liniju, na liniju, na liniju, na liniju! Pa na drugu stranu, na liniju! Čoveče, naša čista lopta! Ajde, slušaj! Mara ide okolo, mira! Mirno, dođi na liniju, ajmo! Tako, ne puštaj, primi loptu, čoveče! Ajde, primi jednu loptu! Reži ti baci aut, reži ti baci aut! Lužene, tamo dvojica, Lužene! Đorđe! Ne, ne, Miloš u nogi. Mirno. Ne, Miloš u nogi, dođi Miloš. Mirno, mirno, mirno. Ajmo dalje. Mirno. Ajmo, ajmo, Luka. Tako, idemo Luka, idemo Luka! Izađi! Lule, nikad tu krize, tu nam ne treba krize. Ej, ej. Dođi Miloše. Lako mi. Ajmo dalje, mirno. Maro, mirno. Ajmo Luka, ajmo Luka! Tako je! Ajmo! Ajmo li penala, Kudija! Daj var, daj var! Igra Nikola! Ide pas! Mirno, mirno! Igra Goša, mirno! Ne žuri, bravo! Tako, ajmo dalje! Ajmo dalje! Uđe u stičo! A tu moraš biti u sredini, ne ispred golmana! Evo Miloš, evo Miloš! Bravo! Dobro. Ne smoj proći tu, nemoj da ispadneš tu sam! Bravo Nikola! Bravo Uroče! Bravo! Još, još, bliže! Bliži, Đorđe! Bravo, Čure! Prkaj se! Đorđe! Bravo, Đule! Ajmo dalje, evo ti ga, Đorđe, ajmo! Bacimo, bacimo! Druga strana! Tako, ajmo dalje, mirno, Đorđe! Iznesi je! Ne! Dobro! Mi smo jedno da vrati gomis, znaš, čekaj se. Ajmo golmane! Ajmo, ajmo, ajmo! Bravo, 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 još, još, još! Ajmo, ajmo, ajmo! Mora čvrće, mora čvrće, on je sam vas je trojica. Ajma, ide pas! Ide pas! Sala, sala! Mirno! Ajde! Đorđe, izvedi, Đorđe! Još, Đorđe! Bravo! Idi Miško, idi Miško! Mirno! Dobro, dobro, ajde dalje, ajde dalje, dobro, dobro, ajde, ajde. Stigaj dalje, ajde. Pičo! Tako je, bravo! Čure! Ide pas! Ne priče. Bravo! Čovek! Bravo! Još! Ajde, Miloše, hoćemo je obraditi, hoćemo je dodati danas, Miloše! Bliže na loptu! Mora skok, Čure! Mislio sam da je auto gol. Evo ti uračka! Bravo, Pići, izađi! Gole! Gole! Ajde! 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 Go! Out,
Probaj! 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 Ajde vi tamo, pričite se. Ajmo dalje, širi, mirno, pojavi se Strahinja! Tako, Uroše! Minja, Minja, tako, Minja, još! Mirno, zastanemo! Tako igraj futbal! Ovdje izađi, Duća, tako! Ajmo, Uroše, bravo, ide! Ajmo, Uroše! Tako je, Uroše! Ajmo dalje! Bravo! Uroše, Uroše! Ajmo dalje igre, ajde. Svaka čast, Minja. Strahinja, pojavi se. Brže. Eno Lana, brže rješenje. Tako još. Duća, nećemo tu ispati. Ne može tako. Skupi. Eto ti Uroša. Skupi. Pusti, u ruke, Ugi. Mila, ne raširi. Pojavi se u sredinu, Strahinja. Gdje ćeš? Ajmo, Minja. Bravo, Mićo. Ajmo dalje. Okreće lice. Ajmo dalje. Mirno sad. Bravo. Bravo. Ej, aj samo igrati. Dobro, Luka. Ovo slučajno je bilo. Kako možeš dati lopti igračima na ležima? Unutra. Tebe niko ne napada. Strahinja, otvori, priđe, otvorimo sredinu. Ajde. Mirno. Može Luka, iznesi je! Luka! Tako bre, ajmo sad! Bravo. Tako, druga! Druga, strale! Druga strala, ti sama! Ajmo dalje, skupi u sredinu! Može Mića! Lana! Strahinja bliže! U ruke! Mirno, namesti! Mirno, namesti! Ajmo ispucamo jednu gore, stegnu! Primije. Ajmo dalje. Ide druga. Ajmo Duća, ne ispadaj! Mirno! Neverovatno. Mirno Lana! To Lana unazad, nema de napred! Čovječe, mirno Luka, otvori Andri. Kome Luka, mirno. Ide druga. Bravo, probaj iz prve! Dobro! Ova za desnu i dalje. O da, to je odkino. Može! Može, Andrej! Evo je! Leđa. Unazad! Pogledaj. Bez faula, mirno! Pa da li je moguće ovo? Ugi, bravo! Da li je moguće? Plavi jau, plavi jau. Jako se. Ajde, gazi, ko druga. Luka, bliže! Znači, šutnuti loptu danas, čovječ. Važno, ako su treninga 29 puta šutneš, tebe jako. Sad ne možeš da dobaciš do gola. Do gola ne možeš da dobaciš. Važno, posle treninga 300 puta šutneš u gol. To možeš. Kad se završi trening. Dođe, Andrej, živim ziv. Uroče! Andrej, preže, Andrej. Mirno. Nijedan šut. Nijedan jedini šut. Ajmo, digni glavu, Uroče. Ubi. Ajmo dalje. Pasi nastavi. Utvori mu! Gdje se sakrivate? Dobro, ajde. Bravo, Sala. Duća, Duća. Tako, još. Bravo. Mirno. Mirno. Tako, ajmo dalje. Ajmo dalje. Evo ga. Može sad! Kome? Strahinja, odigraš luk i Strahinja. Čovječe, da ne možda vrati povrat. Mirno, Andrej. Andrej, evo ga Luka, Andrej! O, da li je moguće, niko ništa. Bravo, Luka, mirno. Bravo, mali, evo pas! Druga! Dobro, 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 ajde. Mića bliže, skupi u sredinu. Iza
minuta. Evo, Kravić meri. Hajde. Tako, bre, raspali po njoj, šta je pipkaš, bre, čoveče. Prvi šut, kako treba. Prvi šut, šut nije strale. Može, Andrej. Dobro, ajde, ajde, ajde. Ostane, Andrej. Može se, može, može. I kreće leđe, bliže. Ajmo na sve, probaj. Lana, pusti je u trku. Mirno. Dobro. Luka sigurna. Tako, pa ajmo dalje. Mirno, eno Lana. Dobro. Šut! Da imam šta će tu se primeti, čim gore. Milane, jako si gore visoko, nema potrebe. Nek igraju gore. Lana, levo, Lana, Lana. Evo je Andrej. Mirno! Dobro. Može, Luki, Mića. Dođi, namesti se. Mane, nalivaj se koliko tim, koliko. Dođi, Vule. Ne mora u napred! Ajmo, Mića! Luka, otvori u nazad, Luka! Ej! Gotovo! Da li imate snage, šutnete tu loptu? Strale, bliže! Luka, dođi! Ne, mirno, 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 mirno! Evo je naš, ajmo baci! Eno, eno ti! Lana, druga, Lana! Ovo, Mirno! Andrej! Mića! Beži u levo, Lana! Dođi desno, Mića je levo gore. Lana, dođi desno. Ok, da. Luka, tri različe. Mirno, Luka, dođi. Mirno, ček, ček, evo ti ga strada. Ajde, čovjek, mirno, povrat. Mirno. Ajde, ajde, daj mu. Mirno, igra Ugi iz prve. Dobro. Ajmo pas. Bravo, to samo. Mirno, ja nijem, driblega. Tako, bravo gol, suzi. Povratna. Klizaju se sad. Mirno, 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 mirno. Bravo, sad je već klizao. Otvori, Milane! Bravo, Vule, za ideju. Ajmo pas. Ajmo dalje. Bravo, ajmo dalje. Otvori, Luka. Traži loptu, Luka. Evo ti ga. Otvori, Lana. Evo opet, evo opet. Tako, mirno. Mića, otvori na liniju. Evo opet. Mirno! Bravo! Ajmo dalje! Bravo! Odlično, deco! Ajde, igrajte samo, bravo! Na centar lopta, ajmo! Može! Evo ga Mića! Mirno, Milane! Mirno! Mirno! Bravo! Pas Mića! Još! Tako, bravo! Dođi ti čo. Strale! Još, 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 bori se! Luka, ne pušta je Luka! Luka, mi smo izbili. Može.
Dobro, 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 ajmo opet. Vule, koga čuvaš, Vule? Mića, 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 tu ostav. Može, Vule. Dođi, Lana. Se slušao sam, što čuo? Da primim svaku lopu, tu da. Ovija. Igraj! Ovija, ovija. Vule! 10 minuta za trenera, 10 minuta. E, Vido, Vido. E, Vido. Prošao ti, daj. Prošao ti, rekao ono što mi pitao. Važi. Mirno, pojavi se mirno, Luka. Mirno, mirno. Mirno, evo ga Luka. O. Ajmo dalje. Kako bre, može Milošu. Luka bliži, prva Vule. Može. Neće. Ajmo baci dobro, Luka. Dobro. Krenuli su. Plavi, plavi, ajmo. Naša, naša, ajde. Ej, Vule, tiše, Vule. Filip i Milan loše stoje. Evo te, jadno. Mirno. Pas. Daj mu, daj mu, daj mu. Ajde, to treba iz prve šut. Presporo, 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 presporo. Mora brže, razmišljamo. Ja da ne kažem pas, ne bi niko dobro. Traži loptu. Može opet. Mara, pusti u gol. Može, Đorđe. Bravo, Đorđe, ajmo dalje. Mirno, Vule. Mirno, Vule, gradi. Bravo, mali. Vićo, pojavi se u sredinu, evo ga, ajmo. Ja ću. Nije, evo, ja ću. Juše, ovo je sigurna. Kako možda nam prođe, evo, da ću vas trojice tu? Na namesti se, ajde razmišljam. Bravo, Mar. Može, bravo, Vule. Ima! Vraćaj, vraćaj, vraćaj! Spusti dole, Đorđe, Vule. Bravo, Đorđe. Tako ne ispadamo, nego spuštamo dole. Dođi, pomozi, bez fala. Može sad, može sad. Evo je, može Pićo. Prva, Đorđe. Bravo, Đorđe, mirno. Sad ćemo šut. Bravo, Đorđe, bravo, Maro. Đorđe. Alo, kakav je to futbal? Trojica idu dalje na golman. I vi gledate. Ne ispadaj. Ne ispadaj. Gore brže, Marija. Ostani tu. Vule, evo ga Miru sam. Ne pokrenuti na loptu, peti put danas. Ne čekajte, javi se ja. Evo će primimo loptu. Fićo, pojavi se, Fićo.
Još. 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 Mirno, ugli u ruke. Slobodno. Bravo, ajmo stegni nogu ispod se javi. Još. 10. Mirno. Druga. Kome? Ne mora ići svaka unaprijed. Može slobodno da vratimo nazad, jel' tako? Pas! Pas! Bravo, Đorđe! Ule, možeš da udari slobodno. Maro, dođi, Đorđe, beži gore levo. Đorđe, gore levo. Ajde. Stegni nogu, ajmo. Pas! Mirno! Pas! Idi! Mirno! Bravo Luka, može još, može! Dođi Pićo! Đorđe pozicija, evo ga, ajmo drže! Miloše, pojavi se! To Đorđe! Pas! Ide dalje! Pas! Pas Miloše. Mirno strale. Bajmo. Mirno. Jo, može nazad, ne mora ići naprijed, ne mora ići naprijed. Umreću pričajući, Strahinja, ne mora ići naprijed. Sada nam je Luka, pa Luka ide na Đorđeta. Ovo je slučajno. Luka, otvori. Strahinja, otvori. Mino, Mino, prijem. Ajme dalje. Ide dalje, beži Đorđe. Alo, ali ja ću da jedan sam ovde, alo, da li je mogu? Miki! Stopni tamo, leđa, Miloš! Luka, otvori! Bože, Luka! Tako, bre!
Stupi u sredinu. Pusti. Mama moja, ja sam. Bravo, Lana. Bravo. Prati Čure, prati Čure. Mirno strale, driblej ga. Evo povratna. Može. Au, sam si, Mihajlo, namesti se, niko te ne napada. Još! Dobro, Dušane, dobro! Može, aut, žuti! Lana, ostani tu, Lana! Evo je! Ajmo, bravo! Dođi, spusti dole, spusti dole, spusti dole. Kome da je bati? Može sad, može Đorđe! Au, kako nas prođe, otvori Đole! Mirno! Čure na loptu! More, more to! Ajme dalje! Može okolo! Luka! Ćemo dodati! Sve se igramo nazad! Ne možemo prođi, ide pas! Ajde Uglješa! Dragica, pojavi se! Lana, pojavi se! Ajmo dalje! Lepo što je Lana, molim, idi na loptu. Stava me, deće. Ne, ovo 50 metara oko sebe. Na loptu. Beži, Đorđe! Mirno Luka, to je dobro, ajmo dalje. Ajmo dalje, Lana. Prođi iza leđa, Mihajlo. Ajmo dalje. Sam. Kome, Čure? Sigurno, Luka. Bravo, može. Min, beži Đorđe. Idi Đorđe. Dođi Čure. Luka, dođi desno, Luka. Faul žuti, Luka, dođi desno. Đorđe, dođi. Strahinja, dođi, Strahinja. Andrej, Lana, uđi u sredinu. U sredinu. Ide pas, mirno. Lana, uđu. Jao, prijema, jao, pas, pas, bravo, dobra ideja, polako, bravo! Bravo, deco! Može, igre, nastavi, ajmo! Ajmo dalje, druga strana! Dođi, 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 Maro, dođi, Maro! Evo je naš, ajmo dalje, pas i nastavi! Evo, Lana! Bravo! Može! Odlično! Dođi, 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 evo, evo Mara! Ajmo dalje. Mora hitrije Vinja. Ajmo dalje. Klizu se patikama. Ne mogu ništa. Može Luka. Otvori Mića. Dođi, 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 dođi Mića. Maro beži. Plavi aut. Beži Maro gore. Dođi ovdje Mića. Lana otvori. Pas. Iz prve. Može, Maro, izvedi. Ajde, Mića, na skok. Ajde, svi na skok idite. Bravo, Luka. Spusti, Luka. Spusti, Luka. Brže. Luka, namesti, mirno, mirno. Bravo, ajmo dalje. Dobra ideja, odlično. Ajde, samo igraš, bravo. Ajde, još dva minuta, ajde. Dođi, Milane. Mirno. Mara u noge, Luka. Ajmo, ajmo, Dušane, ajmo, Dušane. Ugli!
prva! Drugi! Bilo gde, wow! Sad će kraj. Mirno! Pojavi se u Srbini, Lana! Dođe, evo pas, na vidi, brže! Bravo! A kako je sam ona ovde? Stoj, što bliže! Bravo, Luka! Dva do osim. Andrej, ostani dan. Još, beži Andrej! Bravo, mirno! Dođi Luka, daj veš tu nazad, igramo, daj drži. Ovo bi ovo, tako mirno, to tražimo. Hajde Miluša. Ja nemam da klidu. Sigurna Maro, bravo Marice. Evo Miloš. Uzmi ovdje ispuce jak, ajmo gore, ajmo gore, ajmo stegni nogu, beži naprijed ispuce goma. Igra Miloš! Druga Andrej! Nema crvena. Ništa crvena. Može Mića! Oto je. Obično je skomarca. Izigrali su se svi. Jako dobro. Pas! Bravo! Dođi mi, Lana! Bravo, mala, dođi mi! Ugi! Dobro! Ajmo još korner! Znači, vi to samo držite i pratite. Ništa posebno, nite. Bra, Mićo! Bravo! Kreću, go brže! Brže! Ajmo još korner tamo, Maro izvedi! Ajmo svi na skok! Kad je izvaš? Igra, mirno, mirno! Primimo loptu! Ide pas! Ajmo dalje! Bravo! Igra Andrej, brže! Bravo! Dobro! Sada, sada. Može ruke, bravo!